Make it make a baraka. A ko je to namestio? Ako neko ne možete ništa, namestite vrata, namestite prozor. Ne znam će šta da pitam stvari u tome, to ne znam. Je li greota za vadeca? Mnogo greota. Žalostne za vanica. Daj, će te pa ide peticu u školu. Ja u crkvu, ona mi kaže, pa bre, što si nagazila. Osim ove gospođe, dolazi li još neko? Pa ona mi je drugarica, niko ne dolazi. A ovi iz Centra socijalni radio su bili još neki put osim... Ne, samo taj dan, samo kad taj je ta omalica rekla, vama je Danilo Belo Polje. Da, tako rekla. Ali da rekao je ovako, odobrili su mi drva i pomoć. Da, to su pa rekao. Kamo drva, gde su? Pa kamo drva, evo ja da ih donosim drva. Stvarno, mene žao, ja ih poznavam, odavno sam se družila tamo, iz Starkovu šluku. Ali ja nisam stojao toliko, sad ne mogu tako. A koliko su vremena bile ove tu? Koje? On te dve. Gdje su razgovarale? Malo, da, ljute, besne, samo to su rekle. Nismo vidale što smo vidale, vide ste prihvatile. Milan treba da se potpiše za drva i za pomoć. I to kao Milan beš u bolnicu. To je da baš Milan kad beš otiš u bolnicu. Eto, da. Ajde, vidimo se, doviđenja. Doviđenja. A moram da pitam i to. Je li došao nekad neko od ovih medija? Televizija neka? Ne, ne, ne. A iz opštine, iz grada? Ne, ne. Ha? Sigurno mi govorite, nemoj da... Niko nije do sve. Znači, niko nije ja ne bi rekao. A Radmila Nešić je dolazi? Ne, ne, nije. Ni Radmila Nešić nije došao. Ne. Ne. Sad ovaj su i ovi cigani, da će da ga taj Božida. I oni nisu dolazili. Niko ne, osim ja što ne pružam te Božić. Ja sam njegu dolazio korito, ja sam njegu donela ta njih. Nije rekao da će dođe i još ga nema, još nije ni došao. Ko? Darko Božić. A, Darko Božić. Da, on je rekao da će da dođe i nije došao. Ma, javi mi kad dođe ovi iz komunalca, neka ti naseku drva, da možeš da ložiš. Pa odakle mi drva? Ne, ne, oni će donesu. Ovi iz komunalca. Pa dobro. Ajde. Ćao. Kaži ćao. Ajde da mi će da nešto se reši ili neće? Od mene najmanje zavisi. Ja evo pokušavam da to objavljujem kako bi ljudi razumeli. Evo gospođa čita tamo komentare. Šta negiraš? E, gospođa. Ništa, nema u dušu, nema u zemlju. Niste mi rekli kako se zovete vi? Ja se zovem Lepa. Kako? Lepa. Lepa. Da. Hvala Lepa za sve. Ništa, ništa, to mom posao. Ajde, evo ruk. Evo, prijatno. Prijatno. Zdravo.